Pred sinoćnu emisiju pitanja novinara Nenad Aleksić Ša porazgovarao je sa Monikom Horvat, a ona ga je ubeđivala da ne treba da veruje Mini Vrbaški. Ša, ti nju nisi prevario, još uvek ima košnica, ne slušaj druge, sve ih je pojao reality. Nemoj nikome da veruješ, ja vidim ljudima po pogledu, izjao ih je reality iz dubine. Pokušaj da budeš pozitivan, da spasiš to što imaš, govorila je Monika. Nemoj da pomisliš da je išta što ovde od spolja da je istina, kada izađeš znaćeš, imaš staru, nikom drugom ne veruj, nastavila je Horvatova.